29-godišnja pevačica iz Novog Sada, Tijana Bogićević, muzičkoj javnosti postala je poznata najprije po saradnji s Vladom Georgijevim. On je, kaže Tijana, podržao njenu ideju da se osamostali. Kad sam počela da radim sa Vladom, ja sam imala 19 godina i to je bila stvarno fenomenalna prilika za mene i kroz ovih 9 godina sam dosta toga naučila i nekako sam sada spremna da budem baš onako solo, jel, u svemu tome. Tako da, na poslednjoj turneji, ovoj akustičnoj, Vladinoj, smo pevali taj duet, on i ja, I'll Be There, što je Maria Carey sa ovim Trey Lawrenceom. I jesu bile baš komentari, reakcije ljudi na taj duet, onako super, pošto verovatno kao je to nešto drugačije se desi na koncertu, iako i on peva neke pesme na engleskom. Tijana ne isključuje ni mogućnost ponovne saradnje sa Vladom, možda u vidu nekog dueta. Doma, mi smo uvek imali neki i drugarski i poslovni odnos i uopšte meni se sviđala njegova energija što se tiče muzike, kao i njemu moja. Tako da smo mi o tome, o svemu pričali tokom svih tih godina, ali ja mislim da je Vladi sada prioritet da završi svoj album koji mi je već dugo izdao, tako da ne znam, ja bih voljela da imamo duve, zašto da ne. Pesmom Tražim Tijana Bogićević samo nagoveštava ono što nas očekuje na njenom albumu Prvencu. Ja se nadam da će izaći do proleća sledeće godine. Možda i ranije, pošto već imamo otprilike sve pesme napisane, da se urade aranžmani, da se sve to lepo snimi i radimo, užurbani smo se toga tiče. Tako da mislim da će biti do proleća najkasnije.